Ovo ovde je album Lige šampiona za 2023. godinu. Album sam polepio skoro ceo, znači imate celo lepljenje kod mene na kanalu, 700 sličica odjednom. Fali mi do duše samo ova jedna, ali naći ću nju, neće ni ona oteti. Međutim, šta radim danas? Dakle, u ovom albumu Lige šampiona, gde se nalaze apsolutno svi timovi koji su igrali Ligu šampiona prošle godine, svi su polepljeni, specijalne sličice, iskreno jedan od najlepših albuma koje sam ikad video. Pogledajte, čak sličice idu u trougao, znači nisu kockaste skroz, jako se lepo lepe, ima i gomila i ovo je jako težak album za skupiti i iskreno jako skup album za skupiti, jer vam treba brdo para ako hoćete sve da polepite, da skupite. Jako se teško dobijaju ove srebrne, zlatne sličice. Međutim, jeli, kako listate ove timove i kako uživate u ovom albumu, dolazite polako pred kraj i ovaj album ima još iznenađenja. To su specijalne sličice, specijalni segmenti u ovom albumu. Evo ga Messi, ćao Messi, tu i Messi. Poslednji album sa Messijem Lige šampiona, neće ga više biti, u sledećoj godini ga nema. Dakle, kako dolazite na kraj ovog prelepog albuma Lige šampiona, kako listate i listate i gledate ove klubove i album se bliži kraju, dolazite na ove specijalne stranice gdje imamo Global Game, najupečatljiviji igrači Lige šampiona i zemlje odakle su, znači povučene linijice, zastave i to, pa dobijete rekorde Lige šampiona i onda su ubacili nešto što sam ja prvi put video u FIFA 365, koja je smislila segment Dream Team, tako se zove. I evo ovde Tops isto je smislio segment Dream Team, dakle vi treba da napravite vaš savršen tim Lige šampiona gde lepite golmana, 4 odbrambena igrača, 4 midfieldera ili igrače sredine terena i 2 napadača. Tako da sam ja sada izabrao, dakle, igrače koji će biti moj Dream Team, sličicu koju su polepiti i napravit ću, jeli, najbolji tim Lige šampiona za 2023. godinu. Ovo možete naravno vi u ovom ili u drugim albumima, a ja ću krenuti od golmana. Dakle, golman je skroz iza, pa idemo jedan na defendere, na midfieldere i onda idemo na napad. Šteta što samo 2 napadača, tu su, jeli, uvijek najpopularnijih igrači, ali ima dosta midfieldera. Tako da krećemo nazad. Za svog golmana ja sam izabrao definitivno najbolje golmana 2023. godine, kako i govori statistika. To je golmana Lige šampiona, jeli, u toj sezoni, a to je gospodin Courtois, golman Real Madrida. Dečko ima najmanje odbrana, to je najviše odbrana, najviše puta je bukvalno zaštitio mrežu da nema ni jedan gol da ne prođe i slično. Tako da njega ću zalepiti ovde na poziciju golmana, samo da ga fino uhvatim, da se lepo namesti i sličica je zalepa. Evo je, prva sličica, ljudi moji, golman, gospodin Courtois, odbrana, ok, to je jak, lako, to je jednostavno. Sad imamo na malo teži posao, iskreno, defenderi su mi bili najteži, nisam znao koga da stavim, koga da zalepim. Malo ćemo ovako kameru krenuti ka njima da se vide bolje. Znači, stvarno nisam imao pojma koga da zalepim, kog tu da stavim, zašto bi nekom drugom odbrbenom igraču dao prednost i to, tako da, ono, izabrao sam na kraju neku četvoricu. Možda nije najbolje, možda se neće svijeti, ali evo, jedan igrač Bayerna, Matisse de Ligt. Valjda se tako izgovara, ono, Švabe imaju komplikovana imena, prezimena. Tako da sam izabrao njega, ljudi moji, za svoj Dream Team. I stavit ću ga, da li da ga stavim odmah ispred golmana ili napred malo. Svimo da imamo koga imamo, imamo ovoga, imamo... Au, neću ga staviti odmah tu. Uf, koga da stavim tu, brate, jao. Ajde, njega ću staviti ovde, znači, stavit ću ga ovde, po levoj strani. Znači, možda mu nije ovo primarna pozicija, možda je bolji kad je bliže malo kod gola, ali on zna biti opasan i u napadu. Tako da ću ga staviti, evo, ovde. Samo da ga lepo namestim, da vidim da mi ne sklizne negde u stranu. I jako se lepo lepe ove sličice, ovaj trouglasti dizajn je odličan za lepljenje. Onda fali nam je li još 3 defendera, dakle stavio sam njega, dobar je bio u Bayernu, dobar je kao igrač. Sad bi mogo da stavim, ajde ovog koji je, ili ćemo njega napred. Ajde, realno ovako ćemo, da, stavit ćemo ovog jednog igrača koji je strah i trepet i ove sezone jako dobar, igra za Liverpoola, to je... Ahaha, da koja kamera zoomira, ova suspenzija. Virgil van Dijk, defender ili ti odbrambeni igrač Liverpoola, odličan igrač, igra za holandski nacionalni tim, već dugi niz godina je u vrhu, njega ćemo staviti ovde sa donje strane. Kod golmana, jeli, on je brutalno, brutalno obaveni igrač, jako je visok, ume da brani prekide, kornere, sve to. Tako da ćemo ubaciti ovde njega, eto ga, drugi igrač, 2 crvena dresa, idemo dalje. Sad ćemo ubaciti jednog igrača malo napred, ajde malo da ga prošaramo. Dakle, igrač sa De Ligtom u odbrani, prešao do duše u Sevilju,
ne igra više u ovome klubu, ali za tu sezonu je bio u Paris Saint-Germainu, gospodin jedan i jedini, Sergio, nabošću te glavom, Ramos. Evo ga, Sergio Ramos ću zalepiti gore, jer on isto zna malo da pruži korak, da odmah u napad, nije uopšte loš, samo da vidimo da li će moj fokus ovo da sračuna, hoće, odlično, samo da mi ne zoomira ruku, nego ovde da zoomira sličicu. I Sergio Ramos, stvarno luda glava, igra za Real, otišao da igra bukvalno za milion u Sevilju, iako je mogao da ode u Arabiju za mnogo, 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 mnogo veće pare, ali eto, respekt za brata, nije sve u parama, ima nešto i u lovi, jel tako, šalim se, ima nešto i u srcu. Evo ga ovde, brate, zalepljen, respekt veliki, morao sam da ga stavim, imamo još jednog defendera, momka koji je spakovao Haalanda i ovaj prošle sezone u džep, jedan jedini neponovljivi defender Real Madrida, Antonio Rüdiger. Evo ga kakav je lud, brat, brat je lud kao struja, znači kao struja je lud, i njega ćemo staviti odmah ispred Van Dijk-a, znači da može Haalanda u džep da spakuje ponovo, znači neće Haalandi se tu šetati bilo kakvi, nego Rüdiger brani. Rüdiger brani, Rüdiger ćete nabosti glavom, pazi se dobro da vidimo. Ovu prošlu sezonu, to jest baš ovu 2022-23, nije se baš pokazao jer je Real ispao u četvrtfinalu od City-a, ali Haaland opet nije mogao nešto pretjerano da uradi. Tako da imamo sad sredinu, ovdje ćemo staviti njega, ovdje ćemo staviti njega i... Znači sad ide, pazi ovo sad, ovo ide jako, jako sad baš dobro. Znači stavit ćemo prvo igrača na samom centru terena, bit će to jedan, pa i mogu da kažem domaći igrač, definitivno je domaći. Legenda fudbalskog kluba Real Madrid, legenda hrvatske nacionalne reprezentacije, legenda fudbala, definitivno jedan od najboljih ikad. Jedan jedini neponovljivi Luka Modrić, zakraj njega ćemo staviti na sredinu kao defendera i odmah, znači samo srce terena, sama sredina igrališta, on će biti moj najbolji igrač ovde. Da li je odigrao prošlu sezonu toliko dobro? Pa ne, ali kada je igrao, igrao je, imao je mnogo uticaja, tako da greota mi je da stavim nekog drugog. Onda ćemo mu staviti jednu klubskog kolegu koga ja mnogo volim i gotivim. Nije dečko najbolji na svetu, nije toliko popularan, ali polako, bit će šanse za njega. Opa! Federico Valverde, ja Valverde jako gotivim, ima šutinu, brat, znači sa 60 metara možda gađa. Tako da ćemo ga staviti odmah do njegovog klubskog kolege, gospodina Modrića. Stavit ćemo ga ovde, gospodin midfielder Valverde. On voli da ga šutne sa donje strane, a voli i sa gornje, tako da često upada iz drugog plana u akciju. Tako da ajde vidimo da li će onda se smesti ovde lepo ili će biti neki problema, mislim da neće, smestio se. Evo ga, Federico Valverde, upao u album, svaka čast Federico majstore. Ovo ću malo da podignem ovde ovako, da ga bolje lepim, odlično. I ostala su nam još dva midfieldera i ostao nam je dva napadača. Tako da sad idemo na ovog iznad. Na žalost ili na sreću, ovaj igrač je promenio klub baš u toj sezoni. To jest u ovoj sezoni, nije u toj. U ovoj sezoni je promenio klub, tad je zastupao za drugi, ali je tamo bio igrač definitivno lige i dobio sve nagrade, pokupio. Ja sam ga već odlepio, možda treba prvo da ga pokažem, da ga vidite. To je Jude Bellingham. Igrač Reala, trenutno najbolji igrač Reala, verovatno. Dečko izuva koliko je dobar. Tako da, bio bi greh jako veliki da ne stavi njega, šteta što nisu uzeli titulu, šteta što je fail u onoj posljednjoj utakmici, nije ništa uradio, da li nije ni igrao, je li bio povređen, ne znam šta se desilo, ne sjećam se, gledao sam tu utakmicu celu, nadam se će Borussia da uzme titulu, ali to se nije desilo. Finalni midfielder ovde na sredini, onaj koji možda i najbliže napadu i onaj koji možda ajde od svih ovih i najpopularniji bio te sezone. Opet sam ga odlepio, nisam pokazao celu sličicu, ali nema ni veze, sigurno ćete pogoditi čim vidite da je to plavi dres, da se nešto gore crveni, čim vidite da je rođen na Vidovdan, to je Kevin De Bruyne, definitivno zaslužio da bude tu napred, igračina, bratina. Kevin De Bruyne, duše sad slabo igra, povredio se, ali vraća se polako u protokol, kad se on vrati, City će sigurno početi još jače da juriša na tron. Evo ga Kevin De Bruyne, posljednji midfielder igrač, zalepljen i on. I sad imamo dva napadača ovde. Koga prvo da vam pokažem, da li jednog ili drugog. Iskreno sam se razmišljao dugo i evo otkriću vam jednu tajnu. Znači nisam stavio onog napadača kog svi mislite da ću staviti, jednostavno ja nisam toliko Team Haaland, nemam pojma. Erling Haaland, imamo ovu sličicu, zelena paralela, bio bi top da se tu zalepi.
ali jednostavno po meni, ja ga ne bi stavio u napad pored nekih drugih igrača, ja volim kad su malo prodorni, kad su brzi, kad mogu sa strane, kad mogu da ulete, iako je Haaland zver i životinja, znači mogu da ga stavim, ovo je jedna od najređih sličica u albumu, ostavit ću ga, čuvat ću ga za budućnost, pa možda ga i prodam jedan dana, možda bude nešto vredeo, trenutno je oko 4-5 evra, ja mislim tako nešto, mada je rasprodat svuda, ne možeš nigdje da se nađe, tako da ću ga ostaviti, tako da se odlučio ja da zalepim dva druga igrača koja malo više gotivim. I moram ovdje spomenem za sve ljubitelje sličica, dakle, zašto volim ovo skupljanje sličica i zašto volim ove topsove kolekcije koje su po meni najbolje. Juče sam otvorio random neku kutiju na drugom stranom kanalu i ispala mi ova sličica. Ja gledam, bože, kako ova, šta je ovo, šta ovo znači, pošto su sve ovakve sličice koje sam dobio ranije zelene. Znači, izađe ti ova paralela, zelena je sve okej, međutim, posle vidim da su oni napravili i plave, i crvene, i crne. I da možeš dobiti ovu kao drugu sličicu. Međutim, šta je specifično kod ove sličice, zašto ja ovo vam pokazujem? Jeste, ako pogledate ovdje sa strane, vidjet ćete ova zlatna slova. Na zlatnim slovima piše 70 od 99. Što znači da je ovakvih plavih Manuela Neuera napravljeno samo 100 na svetu. Znači, postoji 100 ovakvih sličica i nema ni jedna više nigde. I znači da sam ja dobio ovu jednu od 100 sličica na svetu i znači da ovo ono bukvalno... Od toga da možda vredi 10, 20, 50 evra, 100 evra, nebitno, možda bude neprocjenjivo. Sad zamisli neko ko skuplja životnu kolekciju Manuel Neuera i nikad ovo nije video, ti mu pokažeš, vidi brate šta imam sličicu Manuela Neuera, samo 100 ima na svetu, ti može biti jedan koje posjeduje. Pa da li bi taj čovjek dao, ne znam, 1000 ili 5000 evra ili ne znam nikoliko već za ovako nešto. Znači, samo 100 komada postoji na svetu i eto, zbog čega je ovo kolekcionarstvo lepo, ovako je nešto kada su bode, kada susere, kada dobijete. Ja ovo naravno neću prodati, nego ću staviti negdje na zid, ali eto, čisto da vidite koliko lepih stvari i ono, koliko možda vas iznenadi, tako neka obična kolekcija kao što su sličice obične Lige šampiona. Uf, kog prvog da izvadim, brate? Aj, stavit ću ovog što ga vi manje gotivite, a onda ću baciti ovog što ga vi više gotivite. Znači, definitivno ja, mislim, ne krije se, evo, vidim ovdje i po ovim sličicama koje sam zalepio, malo preferiram i malo više gotivim ovaj klub, a to je Real Madrid. I Vinicius Junior, koji je zverina od igrača, majstor, brz, spretan, okretan, malo ili kad bi popravio ponašanje, malo kad odraste, bit će bolji, ali dobro, zverina je dečko i jednostavno njega ću staviti ovdje sa ove gornje strane. Iako tu manje više igri obojica, stvari ja i stavit ću njega dole, a ovog drugog ćemo staviti gore. Tako da, znači, iako tu sa te strane igri obojica i tu stavljam ovu zelenu paralelu koja vredi više. Eto, čisto imam jednog viška pa nek se nađe. Znači, stavljamo prvo Vinicius Juniora u svoj team, dream team. Evo ga. Opa, kako je lepo seo, kako lepo izgleda. I ostala još jedna finalna sličica. Možete da vidite ovdje broj 366, probajte pogodite, daću vam 5 sekundi, da li možete pogodite, kog igrača sam finalnog stavio u napad, ko će biti moj napadač, da li će to biti Ronaldo koga nema u Ligi šampiona, da li će to biti Lewandowski koga ima u Ligi šampiona i dobar je napadač, da li će to biti Messi koji se još uvijek nalazi u ovoj sezoni i postizao je golove i kasnije na kraju te sezone transferovan u Ameriku, to će biti Paris Saint-Germain, vidjeli ste da li je to jedan jedini neponovljivi Messi, nije, nego je to Kylian Mbappe, stavit ćemo Kylian Mbappe-a, zlatna sličica Kylian Mbappe, vidite pišemo ovdje GOAT na rukavu, GOAT nije Messi nego Kylian Mbappe i ljudi moji, moj finalni napadač bit će niko drugi do Kylian Mbappe. Igra je jako dobro za reprezentaciju Francuske, Francuzi baš nisu nešto imali sreće protiv Argentine, ja bi možda volio više da su oni osvojili, ali šta da se radi, tako je kako je. Paris Saint-Germain definitivno neće daleko dogurati sa Kylianom, niti se osvajati neki titula Lige šampiona i slično, ali... Šta da se radi, opet igrač je igrač, igrač kao igrač je brutalan i dobar i evo ga ljudi moji. Dakle, ovo je moj dream team Lige šampiona za 2023. godinu. Prokomentarište šta bi vi stavili drugačije, šta bi ubacili drugačije, da li bi stavili nekog drugog igrača na neku poziciju. Znači, golman Courtois, pišite mi za golmana, mogao sam da stavim i Bekera,
Mogu sam staviti i nekog drugog, definitivno ima dobri golmana. Odbrana Van Dijk, Ridiger odmah ispred golmana, malo dalje od golmana De Ligt i Ramos. U sredini Modrić, Bellingham, Valverde i De Bruyne. I na kraju u napadu Vinicius Junior i Kylian Mbappé. Šta bi vi ovdje stavili, šta bi zamenili, pišite mi. Meni je ostalo još bukvalno samo jednu sličicu da zalepim u ovaj album Lige šampiona. I on će biti 100% gotov, prelepi album, onda ću ga staviti u onu, kako se to zove, vakum kesu i bukvalno neće biti otvaran ili 10 godina, pa ćemo vidjeti koliko će ovo vrediti tačno tamo za 10, 15, 20 godina ili ko zna, možda i ranije. Sad trenutno ovaj završen album vredi 220, 230 evra, možete vjerojatno ga prodati i za više. Tako da, da li ste skupljali ove sličice, da li imate ovaj album, ako hoćete gledati lepljenje, imate kod mene oba videa, celo lepljenje ovog albuma, možete vidjeti sve sličice, igrače i ostalo. I eto, to je moj Dream Team, čekam još ovu jednu sličicu i to je to. Hvala puno, vidimo sljedećem klipu, lupi like, lupi subscribe i pišite mi u komentare koju kolekciju sljedeću da otvaram.